Naći ću te preko ambasade, baš me briga da li takve stvari rade. Hoću vizu, hitno idem tebi, koje žene kada voli reći. Ajde, cowboy, diš. Jel imaš možda 50 lipa, fali mi žvaku. Molim, žvak tamo jako proda utrafti. A žvaku ček da vidim šta mi je ovo, pašteta. Ba ima crnije čača, ima veze tamo žvaka ako te god volja. Crnije, jel? Zavrati! Aj sad lipo faca digni auto i vrati ga nazad je bija. Neću. Čekaj, stek sad tu još, Vidim nove cike, onaj malo prije kupio. Nove cike, nove cike. Njima to šaljivo, mislim da se zajebamo. Zajebancija to vama, ali on tamo tvoj Porsche, Je moj Porsche. Metak, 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 metak. Metak, metak, metak. Jebati Bog mater. Molim, šta si reka? Jeba mi Bog mater. Jer meni Bog mater. Meni Bog, jeba mi Bog mater. Metak. Stani, stani, stani. Ti se s menom zajebavam, majmo možete pinjuro nuko, šća. Vrati ga nazad lipo, izglancaj ga dobro. Tako. Amo čao, imam tja 50 lipa, ko bi ti ja žuvali. Hvala, hvala. Ništa, aj. Pa ćemo ići mater sam se kalač. Kako je vest? A kaži 150 kuna, aj, uparćamo i neko. Amo čao.